Evo još jedan, Bogu hvala, lep dan, lepo jutro. Lišće je opalo, Miholjsko leto traje još uvijek. Još uvijek mogu samo u sakovu, uveče malo jaknica i tako. Ali, sve o svemu, Bogu hvala i Svetu Miholjanu na njegovom letu, u stvari na Božjem letu. Tu sad tragam za... Aj kasnije ću da nastavim dok nađemo ovo drveće što je oluja koja je trajala, ja pretpostavljam da je to, pošto vidim sveže, jučer sam video, oluja koja je trajala par minuta samo i ogromna kiša, kao ono što se kaže kao iz kabla. Ono je tako je bilo jako da se našao baš na stanici. Pa to je tako ljudnulo da sam ja od 100 kila kao perce me nosio, morao sam da uhvatim za direkt neki. Tako da, djeće Bekonovčići. Sad ću poslije da dođem da vas nahranim. I jučer sam snimao malo dok sam šetao, a pogledajte kako je lepo tamo talasasto, tu leti se, uživa, sedi, leži. I jučer kad sam snimao sinoć, palo već veče, pa se možda nije vidjelo. Ja verujem da je od toga, pošto vidim da je lišće sveže. Ne verujem da je neko izvadio pa da... A da, evo sam. Znači to su, da ne prekidam, to je ono korenje ili možda vadili, ne verujem, znači ovo je iz korena, to je vetar, samo pogledajte kako leži drveće ogromno, a koren skoro kao prvi sprat visine. To sam jučer malo govorio. Zamislite par minuta oluje, pa strašno, tornado. A zamislite 10 sekundi, 15. Jakog zemljotresa. Ne znam, ili će narod da se opameti, ili će da Bog pokaže ko zaista posjeduje kakvu silu. Da, ovo je... sad ne mogu da pređem, morat ću prekinem, nema ovdje, mislim da imam most, morat ću s one strane da prođem. Ali evo, dobro što sam i s ove strane, pa da... Evo kako je, 100-godišnja drveta, pogledajte koliki je koren. Kako je sve to oborilo. Sad ću prekinem pa da nastavim posle. Evo da nastavim. Tako je to, gospodo, braći i sestre, čim dođe sila Božja, pada drveće i 100 godina koje nije palo. Opomena, a negde gde sam ja, to je zaštićeno isto. Kao što kažem ja mojim prijateljima nekim iz Zagrebu i svuda. Kažem, ne brinite, ne sklanjajte auto. Kad ja kažem da neće biti grada, ali rekli su oni, kažu to tuča. Neće biti grada, tuče. Oni sklone, ne veruju i rekao sam vam rekao. Tako da, životinje to dobro osjećaju, najbolje i deca. Sami prilaze. Hiljade i stotine hiljade ne priđu meni, prilaze kao da me znaju cijel život. Ljudi se iznenađuju. Kad sam pričao, tu sam pričao, jedan moj Obradovićki u Sutomoru, što ima hotel. Tamo
nekad bila cijela plaža njene familije. Pa uzeli što komunisti, što ovi izdajnici, da bi pravili svojim sinovima i... Ali to je druga tema. Ja je to pričam. Ona ne može da veruje. Sedimo mi u bar između dve osobe. Ja ovam oni između stola i kod mene u krilu jedna mačka i psi dolaze, kaže. Da nisam, kaže, videla, kaže, ne bi verovala. I tako, 1000 primjera. Zato ja mnogima smetam. Jer jedino meni u 7 milijarde se ukaza Majka Božja i sam Gospod Bog. Kao samo par svetima u istoriji. Nije ludučan čovjek, jedan od 1000. Kaže ti kao Sveti Serafim Sarovski. Kaže tako i njemu se životinje voleli i ukazala Majka Božja. Naravno svako je na poseban način. Veliki svetac. Šta je ovo slušaj? Jesu ovo šljive, šta je? A nije, nemam pojma šta je ovo. Nemam pojma, ali je rodilo baš. Da. Posebno na zapadu, počelo to i kod nas u Srbiji. Nema, tamo nema leto, nema, sve zavisi gde, Italija je drugo. A da, kad smo već kod Italije juče, da nastavim što su pričali, da ubrzam malo dok da ne bude dug snimak. Kad pita osoba htjela bi da dođe, ima evropske papire, Evropske unije papire, porodicu u Italiji, kažu nemoj bolje, ova druga jedna lepo je rekla, kaže, poslušaj moj savjet, meni deca, kaže, rođena tu, imaju svi pasoš, što je dece, niko ne živi u Italiji. Kaže, veliki su nacionalisti, veliki, u stvari, da li rekla nacisti, jedino to se ne slažem, a šta bi trebali da dozvole da njihovu lepu zemlju, kao i Hrvati, kao i Švajcarci, pametni. Možda se rodiš tamo, malo veću grešku napraviš, uzmu ti pasoš i sve, jako se rođen, ako nisi original Švajcarac. A šta bi trebali da puste, da se kote, da dolaze i ovako ih nemaš da vidiš Evropljanina u nekim državama. Željen si da vidiš belo lice, kao da si u nekim drugim kontinentima. Svaka čast svakome, ali ljudi, idite bre u Dubaj, idite u Saudsku Arabiju, idite. Fatalite to, Pakistan, Indija, svi živi. I to će dovesti do velike krvoprolića, najvjerovatnije. Ako se ovako nastavi. Nema gde više, mislim, ne znam. Mada narod je uplašen ovdje. Ja znam pre 10-15 godina ti u Parizu pitaš nešto, oni beže. Beže prosto ljudi. I to što, znači, za mene skoro svi misle da sam Italijan. Zamisli neko drugo. Znači, priđeš, ako nema gužve velike, beže, ne sme da pitaš nešto, beže ljudi. Ne sme da... Evo, pogledajte. I s ove strane, pogledajte. Sve je to popadalo od vetra, iščupao koja to sila Božja. Pogledajte, to je ogromno, znači, poput, ko na prvi sprat visoko korenje. Poput te visine. A sad ću i tamo da idem. Znači, sila Božja. Tako da, znači, ja inače se slažem, jedan čovjek drugi odgovorio je, to je osobi, kaže, beži, kaže, ovo je, kaže, Italija kao najgore u Evropskoj uniji, pa nemoguće da bude baš, mislim, što se tiče i posla i standarda. Inače, ne, po meni, jedna od najlepših država, Italija, Španija, bivša Jugoslavija. Sve je lepi, Francuska, Nemačka, ali ovo su posebni. I cijel svijet je Božji prelep. Kaže čovjek,
3 plate imam, kaže, i ni jedan mjesec ne može evro dok štedimo, kaže, ne ostane. Znači, preživljavamo. 3 plate u kući. Tako, o jednoj plati zamisli jedan, pa ne može samo da plati stan i za osnovnu hranu i to da živi kao, da ne kažem kao pas. Pošto pas zaslužuje najbolje sve. A kasnije ću, sad mi pade na pamet kad rečem pas, kasnije ću, pošto su mi, da kažem nešto o tu temu. Celui qui abat un arbre, c'est comme celui qui a abattu. Pomerite se, bre, ljubima majku oko. Pogledajte koliki. Pogledajte to koliki je koren. Poput prvog. Bien sûr que si. C'est par là qui a déraciné les arbres. Mais n'importe C'est quoi. une grosse top. Krater napravio. Krater napravio, ljudi, pogledajte ti koliko. Mislim, ne znam koliko može kamera to da dočara. Znači, poput prvog i drugog sprata. Evo, rupa, krater. Koliko je to? Šta je sila Božja? Samo par minuta, možda minut, dva trajalo vetar posle kiša. Ono, to je bilo pre... Ja prepostavljam, pa to je taj, pogledajte i tamo. Malo pre što sam snimao. Redom potpala, to su drveća više od 100 godina. Tako da, mnogi državnici umislili da su Bog, igraju se Boga. Pa vidjet će kad Bog krene da opominje, nego što će i narod da strada, nek strada, kad ćuti. Njime žao me onih životinja i dece i onih vernih ljudi, pogledajte. Ovo je ogromno, znači, ne znam šta da vam kažem. Ajde nastavit ću kasnije. Sad pogledajte, krater. Sad stanemo sunce. Evo, pogledajte. Ništa, svako dobro, pa se čujemo priči.